Halo? Lepo odigrano, Jasenštajn. Ali sada ćemo da vidimo kako ćeš se snaći bez svoje ekipe. Bolje bi ti bilo da se vratiš kući, Jasenštajn, pošto se upravo nešto loše događa sa tvojim YouTube profilom. Ako mi ne veruješ, požuri kući i možda ćeš saznati. Srećnih 5 godina! Šta? Tvoj tata je sve ovo organizovao? Tako je, sine, za nisi iznenađen. Kontaktirao sam sve tvoje drugare youtubere da nam pomognu. Čekaj, to znači da su one batine i pretnje bile deo vašeg iznenađenja? A nije bilo toliko strašno. Pa ako me je bilo toliko bitno da izađem iz stana, što me jednostavno niste odveli u bioskop? Pa vidiš, toga se nismo setili. Čekaj, ali gde su Cile, Marek i ostali youtuberi? Pa... nisu mogli da dođu. Ke, nema ih više.